Tako da ova misija je... Ne, sad će doći Nina, neće biti to. To će biti ovaj što je. Sad će na... Ne hoće mi da kažem. Koliko izbaci iz takta je svi da radim nuz, da smije, gotovo. Jo, kao, kako oni odmah to... Pa da, brate. E, to je baš to što kažem, kako će se kazati. E, baš, pa su moji mama baš je super. I tata videli da nije bilo ništa. Pa za druga me boli. Ma da. Daj, kresni me bok. O, brate, to je reality, šta? E, otkud ćemo šlic? To je znači reality. Ovo mi... Pa neću. Karma, brate, što sam te zezala. Otkopčala se sam. Nije stvarno. Neću sigurno da ga stojim sam. A? Pa nek misle šta hoće. Pa znaš koliko. Pokazali su, pokazali su to, a na kraju to nisu ovo ovde pokazali. Mislim, to je meni strašno. Ali stvarno sve van. Dajte mi ali je sprdnja, svi smo bili da, tu. Šta? Tako mogu nju da poljubim, tebe, razumeš? Realno, brate, svako bih mogla tako poljubiti, mislim. Bito da sam ja videla da nizgledam toliko loše na kamerama. Ne, brate, ja na kameri ja nisam debela, ali šta je s mojom glavom na kameru? Brate, kad ma da, jebe mi se. Mnogo se lepše slikaju oči kad se šminkaju tamo. Jebe mi se. Kad ste malo strajica umaci joj, ja da je to bilo to. Da budu crne smo. Ja najviše čutim ovde se vrlo pola ljudi čutili su mene, brate. Malo, znači malo. Mora nešto reći, vidjeti. Debra nešto o mene priča, kurac. Debra, 10 ljudi pre mene, brate, čuti i nisu aktivni od mene, brate. Volim me kurac, brate, neću vam čutim, sad ću da mu kažem te. Pa me? Po Debra, realno, brate. 10 čovjeka ovde, brate, nisu aktivni od mene, Debra, on nabraja mene, burac. Sad sam šta sam rekao, volim me kurac. Pa dobro, nije, brate, okej, ali opet, brate, imao pre ljude neke da kaže nego mene, brate. Nije, mislim, nije ništa loše što... Ma nije loše, ja bro, volim me kurac, nego ti kažem. Te mi je crk, ali ovdje to je bilo rast, šta ti na umu kada kažem? Morano ću mu kažem to. Ajmo, prženje, brate. Ajde, hvala. Ajmo, prženje, brate, ja nisam... E, hvala što si me spomenuo. I mene pa me ustrala. Što ste radila? I mene isto, hvala ti puno. Hvala me pa me ustrala. Nisam te, brate, ustrala, što ćeš? Nisam te, brate, ustrala. Nisam, brate, ustrala, sam samo rekao da ne treba, brate, niko nije zaslužio da se dere neko na njegu. To je to, šta sad? Na koga? Pa, što se ova izderala na ovu Kristinu. A, pa dobro.